povodom pristupnog puta koji bi služio za prilaz parcelama vlasnika koji imaju svoje nepokretnosti na Sarlahu, javno preduzeće Putevi Srbije je podnelo više predloga za eksproprijaciju delova parcela radi izgradnje pristupnog puta. Postupujući po tim predlozima, gradska uprava je donela rešenje o eksproprijaciji i sa većinom suvlasnika zaključila sporazume o naknadi. Time je i postupak eksproprijacije radi izgradnje objekata u funkciji autoputa i okončan. Osim u jednom predmetu, kome je doneto rešenje o eksproprijaciji, a na koje su suvlasnici izjavili žalbu, Ministarstvo finansija kao drugostepeni organ je odbilo tu žalbu kao neosnovanu i potvrdilo prvostepeno rešenje gradske uprave Pirot. Nakon donošenja drugostepenog rešenja, suvlasnici su podneli tužbu kod Upravnog suda u Beogradu radi poništenja rešenja Ministarstva finansija. Prema našim saznanjima, još uvijek je u toku postupak povodom te tužbe i Upravni sud u Beogradu još uvijek nije doneo bilo kakvu odluku povodom tog spora. To je prepreka da bi se nastavio postupak eksproprijacije, odnosno sa suvlasnicima zaključio sporazum o naknadi za eksproprijaciju predmetne parcele, odnosno dela parcele koji bi služio za izgradnju tog puta koji bi bio u funkciji pristupa ostalim parcelama ostalih suvlasnika. U međuvremenu su se suvlasnici obraćali kabinetu predsednika Vlade Republike Srbije radi razrešenja ovog problema. O tome je upoznat i kabinet predsednika Vlade, kao i predstavnik grupe nezadovoljnih građana. Sa od strane gradske uprave Pirot, odnosno grada Pirota, više puta je sa korisnikom eksproprijacije pokušavano da se nađe rešenje pristupa i od strane kabineta predsednika Vlade je nama dostavljeno obaveštenje da je suvlasnicima omogućen privremeni pristup njihovim parcelama. Šta to znači? Na koji način oni mogu da pristupe svojim parcelama? Na koji način mogu da pristupe svojim parcelama, to biste morali da tražite obaveštenje od strane Puteva Srbije i koridora. Znači, mi imamo samo napismeno da je suvlasnicima trenutno obezbeđen neki privremeni pristup. Verovatno je to neki pristup koji je uže širine i tako već nešto. Mi se uključujemo aktivno u rešenju tog problema, ali kažem da bi sproveli rešenje prvostepeno, prethodno je neophodno da se okuča postupak pred Upravnim sudom u Beogradu.